racionalnom nulom, nećemo ošte da filozofiramo preterano, ali čujemo autotune, nulčina, nema. Spustimo beat. Okej, okay. Ide sad. Ali eto, objasnio sam prilike neke stvari ovdje, idemo dalje. Ljubomorne duše mogu da nam p***ti 70 lajka. Oh my god, kako jadni ljudi. Jadno, jadni ljudi. Prosto. Ljubomorno. I ljudi, kako kaže? Ljudi bez mišljenja koji, eto, dozvoljavaju da je drugi jadni da mišljenje. Ubaci neko kako pomišljenje. Danas ćemo raditi nešto sve. Malo sa njima, radi se sve. Ja sam. Najgore moguće stvar kad ti neko ono, unizuje ti se ono vlači, ti se ono, bukvalno, tako evo ja ti sad kažem, da ću ti 2 eura da mi izdudilo škurec, odmah. U stvari, da ću ti 300 eura, ne može tako, da ću ti koliko hoćeš. Ti drugo i ne znaš, ti znaš da ono. Ovo jeste juče povređena i to, nemojte da onaj, vidim pišete svi ono, to bukvalno nema nikakve veze sa ovim, bolim, ja mislim da nema nikakve veze. Ja ću da kažem nešto posjeću, ja da pričam, ja. Ovo je kurac ume da priča! Ne, neću ti 300, ne može tako, neću ti koliko hoći. Čekaj. Ti pred svojom maloletom čerkom govoriš kako će neko da ti tudla kurac. Pa kako?